jutro, moje veliko zadovoljstvo. Malo smo sad napravili brief kratak i divno mi je što sam je upoznala. Ja sam Domiko Baloh i direktor DOBA fakulteta. I dobro jutro, hvala vam što ste tu, sad u stvari već uveliko dan. Za nas koji smo rano jutro su ustali. Dobar dan svima i vama i gledalcima. Drago je meni da sam ovde. Da, moje zadovoljstvo je zato što me nekako detinjstvo veže za Sloveniju, pa mi je divno kada čujem i taj akcenat, a opet kada govorimo o jednom opštem stavu kada je Slovenija u pitanju, onda govorimo o profesionalnosti, o visokim standardima, o zemlji koja jeste u Evropskoj uniji i samim tim da možemo da garantujemo jedan kvalitet fakulteta kome vi i ja želimo ovoga jutra da pričamo. Vreme trajanja je jako važno za sve institucije ili za određene procese. Vi na teritoriji Slovenije i sa svojom srednjom školom i višom školom zaista trajete već dugo, a boga mi niste ni tako kratko prisutni u Beogradu. Tu ste već koliko? U Beogradu radimo već 10 godina. Znači imamo studente iz Srbije već 10 godina i tome se jako radujemo. Inače smo mi Slovenački fakultet, DOBA fakultet koji puno ljudi već u Srbiji zna. Šta naša specifika su online studije? Znači, ljudi studiraju bez fizičkog kontakta sa našim profesorima, ali uvek su u kontaktu o nekoj virtualnoj okolini. Tamo rade u blogovima, forumima, čitaju, dobiju literaturu. Znači, mogu da studiraju bilo kad i bilo gde. Ja to već generalno kada govorimo o planetarnom jednom sistemu, odnosno globalnom, to već uveliko funkcioniše. U svetu je to stvarno, puno studenta studira na ovaj način. Mi smo jedini u jugoistočnoj Evropi koji imamo, evropske radimo po evropskim standardima, jedini koji izvodimo sasvim online studije. U jugoistočnoj Evropi imamo i dve međunarodne akreditacije. Ima DOBA fakultet znači radimo stvarno po evropskim standardima. Ne samo evropskim standardima, ali naša diploma važi u Evropi. Znači mi smo Slovenački fakultet. To je najvažnije, što ću vas uvek pitati. Da. Smo Slovenački fakultet. Studenti, mi izvodimo studije u Srbiji na srpskom jeziku. Profesori su iz Slovenije i dobiju slovenačku diplomu koja važi u Evropi. I mislim da je to najbitnija stvar za ljude koji žele novu karijeru, koji žele nova znanja. Jer vi znate, ja znam da ne možemo postići uspeh bez znanja. To je, mislim, jedini benefit, ja mislim, koji nosimo kroz život jeste upravo obrazovanje. Ja samo što želim da vas pitam, zapravo, koliko diplomaca već imate iz Srbije, da li ste zapravo imali priliku, to je jako važno, da ispratite nekako tok njihovih karijere, kada se završi fakultet, dok se stigli šta su napravili u svojim životima? Nas jako interesira šta radi naši diplomanti i u bistvu je mi naš kvalitet merimo sa uspesima naših diplomaca. Mi imamo preko 400 diplomaca već u Srbiji i moram reći da sam jako zadovoljna. Diplomci DOBA fakulteta, 67% ih napreduje u karijeri. Znači, ili su dobili novi posao, ili imaju veću plaću, ili su menjali posao, drugo radno mjesto. I to je za nas bitno jer ljudi prave sa znanjem DOBA fakulteta nova karijere i to je to. Kada govorimo o tom dobu, naša asocijacija, mislim na srpskom jeziku, je doba, pa sad prosto znanje možemo da stičemo tokom svakog doba i dobi. I to ste mi negdje napomenuli, opet dok smo privatno razgovarali, da upravo koliko smo već završili jedan fakultet, mislim da je ova nekako dinamika mnogo brža. Imamo želju za znanjem i evo tu mogućnosti da se online studira i nemate neke vremenske odrednice kao što bismo to imali uslovno rečeno na zvaničnom fakultetu, kao mislim da si završio već taj fakultet, da li plaćamo sami, to sve ovako, već svoje vreme planiramo kvalitetno, odredimo se. Kada govorimo o oblastima, također to je isto važno da kažemo, šta sve možemo učiti na ovom fakultetu? Koje su to oblasti? Koje su to programi? Prvo, da mi izvodimo bachelor programe i master programe. Imamo 3 bachelor programe na srpskom jeziku. To su jako interesantni praktički programi. Kod nas je jako malo teorije, ali ljudi, naši studenti rade na projektima. Jer uglavnom naše studije su namenjeni zaposlenim ljudima koji već rade, koji žele praviti novu karijeru i zato mogu da prave projekte za svoje preduzeće. Tako da unosi nove znanje uvijek i odmah. Znači imamo 3 programa na srpskom jeziku, ima DOBA fakultet u Srbiji. To je program poslovanje, program marketing, društveni mediji, odnosi s javnošću, to je jako interesantno, i program poslovanja u turizmu. Imamo i 2 master programa na srpskom jeziku, Slovenijom i više. To je program marketing i prodaja i program međunarodno poslovanje. A moram se pohvaliti, iduće godine ćemo upisivati i u doktorske studije. Tako da zaokružimo sve stepene.
I studenti su jako zadovoljni u Srbiji jer stvarno im to pomaže u karijeri. Pored toga da su to online studije, naši studenti nikad nisu sami. Mi imamo i mentore. Pored profesora imamo i mentore koje prate studente, a mentori su iz Srbije. Znači, bilo kad ima student neko pitanje, mentor je tu sa njega 24 sata svaki dan, i subotu i nedelju. I to je jako bitno. Imamo, znači, podršku mentora, imamo tehničku podršku iz Slovenije, jer mi želimo da naši studenti na Doba fakultetu i završe studije. Ne da samo upiše, da završe, da diplomiraju. To je njihov uspeh, je naš uspeh. I to su u stvari najbitnije stvari zbog čega se mi jako brinemo o studentima, brinemo o njihovom uspehu, brinemo o tomu da smo uvek aktuelni. Profesori su iz Slovenije. To sam htjela da vas pitam, to je možda poslednje pitanje u ovom našem prvom susretu, ali naravno ne i poslednjem, a to je da je važno, prosto uvek je važno, mislim, od osnovne škole, ko nam to prenosi znanje i ko će nas na pravi način prepoznati, opet smo mi jedinka za sebe u tom svom procesu. Šta vam je bilo važno kada ste pravili taj tim profesora, a kasnije i mentora za određene lokacije? Znači, svi naši profesori su doktori nauka, ali svi izlaze iz privrede. Znači, oni su radili i oni znaju da rešavaju probleme. Jer nije sada dovoljna teorija. Mi možemo do nekog znanja doći na internetu svaki put. Praktičnost je važna. Kako upotrebiti znanje? I to je za zaposlene koje se upisuju na Doba fakultet jako bitno. I naši profesori to znaju. Znači, oni znaju razliku između knjiga i prakse. I to je na Doba fakultetu jako bitno. I bitno je to da su online studije koje stvarno omogućavaju studentima da studiraju. Jer ne treba neka predavanja 2-3 put nedeljno, posle podne, ali sve mogu učiniti kod kuće. To je jako važno i nekako, upravo kažem, to je potpuno globalna stvar, već veliko u Americi to tako. To su svetski trendovi. Svetski trendovi su. Ja vam potpuno verujem u ovu priču i nekako kažem, rekla sam već, kada kažem u Sloveniji, imam uvek tu asocijaciju jedne profesionalnosti, odgovornosti i istine da ono što ste obećali da će to biti završeno. Moram još jedno da kažem, ako mogu, do kraja septembra traje upis. To sam sad htjela da vas pitam. Da, kažite vi, kažite. Traje do kraja septembra upis. Znači, svi koji razmišljate o svojoj karijeri, o promjeni u životu, o novim znanjima koje su potrebne, razmislite. Kako vas nađemo? Nađete na nam sajtu, na srpskom jeziku, www.doba.rs. Imamo i drugaricu koja nam radi. Ovde u Sava centru imamo kancelariju, imamo i individualne savjetovanja koje su najbitnija da stvarno objasnimo kako to ide. I mi čekamo ljude, nove polaznike, nove studente na Doba fakultetu, da. Upravo tako. Jasna Domiko Baloh je bila moja gošća, direktorka Doba fakulteta, i rekao, mislim da je ovo samo jedan od susreta u nizu, zato što pretpostavljam da ćete biti malo češće tu da podsjećamo, jer ovo je važnost priča i prosto pomera granice u onom najpozitivnijem mogućem smislu, a stvari nas negde trebalo bi da bude obrazovanijom nacijom koja prati zaista svetske trendove u obrazovanju. Hvala vam najlepše na vremenu koje ste posvetili gledalcima Studio B. Uvek važna tema, osim obrazovanja i nekako, ne samo ono kad ne znate o čemu da pričate, pa pričate o vremenu, svima nam je važno da bismo kvalitetno, na primjer, organizovali vikend ili već sutra petak, a i današnji dan. Kako nas to vreme očekuje u naredna 3 dana?